Centralni gradski trg u Surdulici oduvek je plenio svojom lepotom, ali sada se kvalifikovao za jedan od najveselijih, najvedrijih i najšarenijih prostora na čitavoj planeti. Ova vesela skupina koju vidite na trgu vam sigurno deluje poznato. Tako je, to su naši Simovci koje u novoj sezoni Dunav osiguranje sportskih igara mladih ponovo okupila ljubav prema sportu, fair playu i dobroj zabavi. Deca iz srca Pčinjskog okruga po prvi put su karavan radosti i prijateljstva dočekala prošle godine, a o tome koliko im se dopalo sve što su tada doživela, svedoči činjenica da su se na novo druženje sada odazvali u još većem broju. Fenomenalna atmosfera za koju su se postarali haos animatori i magija igara učinile su da iz Surdulice u svet otputuju slike čiste radosti. Idemo ringišpil! O, mislim da mi se zavrtelo u glavi. Samo me predržite, molim vas, da ne padnem. Malo mi je sad bolje. Hvala na šeširu, klovne. Maleni, hajde da obaramo ruke, šta kažeš? Čujem da si najčiji u odeljenju. Hajde, hajde, nemoj da me puštaš. Hoćeš tamo ili vamo? Tamo, vamo, hajde, a možda ti bolje ide ples neki, a? A možda ipak boks. Bravo, Mališa. I bravo ja. U kom se sportu takmiči ovaj Simovac? Da ga teleportujemo odmah na teren. 2, 3 i polećemo! Moji Simovci znaju šta je provod. Igre su, kako to tradicija nalaže, mogle da počnu tek nakon polaganja zakletve prijateljstva i paljenja plamena prijateljstva, a na ceremoniji su upućene i neke važne poruke. Draga deco, znate, prijatelji se u životu često sretnu slučajno, a u vašim životima ostanu namerno. Baklju nosi Jovana Lazulić. Ja kao predstavnik lokalne samouprave sam danas najsrećniji i zahvaljujem se organizatoru koji izabrao Surdulicu, jedan od 25 gradova, da bude domaćin sportskih igara mladi. Vidi ste omladina Surdulice kako je srećna i ovakvi događaji treba da zadrže decu i da se deca bave sportom i danas im želim veliki uspeh i još jedan put veliko, veliko hvala organizatoru što je izabrao naš grad za domaćina u ime sve dece i sve omladine našeg grada. Na našu veliku sreću i nadam se da će biti ovako i u buduće, da ćemo još mnogo puta da otvaramo i održavamo sportske igre mladih u našoj opštini. Kao što je već rekao gospodin Tončev, našoj sreći nema kraja, zaista. Ja sam počastvovan kao predsednik Sportskog saveza da smo mi deo ovih igara, da naša deca uživaju u čarima sporta, igre. Takođe sam presrećan što smo u prethodnoj godini učestvovali i na regionalnom takmičenju u Beogradu, a zatim i na sportskim igrama mladih u Splitu. Za jednu malu opštinu kao što je Surdulica, za jedan nivo na kome se u Surdulici sada nalazi već sport, mi smo vrlo ponosni na sve ovo što se dešava i eto, možemo da damo obećanje da ćemo i u narednom periodu baciti akcenat da se ovakve igre i sva moguća takmičenja u sportu održavaju kod nas. Prvi put sam na ovim sportskim igrama i oduševljen sam ovim što sam video. Svake godine naletim nekako tu kad su ove igre, ali sad sam prvi put ovako sa decom i sa svim ovim. I prosto rekao sam već da sam oduševljen i idemo da njih gledamo, da i dalje uživamo. Čarolija igara proširila se i po mnogobrojnim sportskim terenima u Surdulici, a zna se gde je bilo najtiše. Na šahu, razume se. Koncentracija naših Simovaca bila je na maksimumu, a pogledajte ko je kroz 64 crna polja prokrčio sebi put do finala.
Ja sam Sofija Stojanović iz Vranja, osvojila sam prvo mesto i očekujem pobedu u Beogradu. Ja sam Mihajlo Momčilović, pobediti i odličan osjećaj. Novom turniru i u Beogradu očekujem dobar rezultat. Prijavite se i vi na šah jer je šah zakon. A da čujemo isto to, samo glasnije. Šah je zakon! Bravo drugari, i vi ćete biti zakon kada pobedite na državnom. A da obiđemo sada malo i naše Simovce na košarci. Svaka ulica u Srbiji, svaki kutak između zgrada i svako školsko dvorište imaju bar po jedan, makar i improvizovani koš. I baš odatle magija kreće. Neki od najvećih košarkaša današnjice sećaju se upravo tog prvog koša pod kojim su zaigrali ulični basket. Ostalo je istorija. Naši Simovci kreću baš njihovim stopama. Ljubav prema ovom sportu i talenat koga očigledno imaju na pretek sigurno će ih vinuti u sam vrh. Bolje bi bilo da Viktor na vreme uzme autograme. Pogledajte i sami. Iako sunce sija, ovde imamo pravi pljusak pogodaka. I trojka za kraj! Bravo, momci! A sada obe ekipe da se pozdravite. E, to volim da vidim. To je fair play. Dobar dan. Ja sam Aleksa, ovo je Andrija, ovo je Nikola i ovo je Filip. Zajedno smo pobedili na turniru u Surdulici, igrali smo dobro, sada idemo za Beograd i očekujemo da i tamo budemo još bolji. Smatram da su danas bile dobre ekipe i bit će teže u Beogradu, ali mi smatramo da možemo da napravimo dobar rezultat i potrudit ćemo se i da tamo osvojimo turnir. Vidimo se na državu! A kako se zovu basketašice koje idu za Beograd? Petar Stojanović, Anastasija, Anđela i Andrijana. Spremali smo se najbolje i očekujemo najbolje isto. Takođe, preporučujem svima se pripreme za ovo takmičenje jer igra su zakon. Vidimo se u Beogradu! A eto i naših majstora stonotenisera. Kad smo već kod ovog sporta, evo jedne zanimljivosti. Priča se naime da se počeci stonog tenisa naziru još sredinom 19. veka u Engleskoj. Kada je bilo loše vreme, tenis se nije mogao igrati napolju. Pa se, uz malo improvizacije, igra selila unutra. Igralo se na stolu za ručavanje. Umesto mreže, na sto su stavljene knjige, a umesto loptice poslužio bi čep od šampanjca. Sva sreća pa naši Simovci danas imaju daleko modernije rekvizite. Ja sam Nemanja Dimić, danas sam učestvovao na sportskim igram u Surdulici. Očekujem da u Beogradu budem još bolji i da osvojim neko mesto. Ja sam Stefana Đorđević, ovde je jako lepo i jedva čekam da odem u Beograd. Ja sam Biljana Đorđević, osvojila sam prvo mesto u stolnom tenisu i u Beogradu očekujem isto. Odlično je organizovan turnir i najviše mi se svidao maskota Viktor. Hvala mališa i srećno! Vidimo se u Beogradu! Hajde, hajde, vidimo se, a do tada samo trening! E, za ovaj moment Viktor vam je spremio pesmicu. Ali pošto je otrčao na tribine da navija, mi ćemo vam je pročitati. Kada fudbal igraš, to je sreća prava. Nema veze da li je beton, sala ili trava. Dok trčiš ka golu, teren ti je carstvo. Pogodio ili ne, pobeđuje drugarstvo. Upravo tako, Viktor je sasvim u pravu. Uverili smo se da je Pčinski okrug pravi rasadnik sportskih talenata u raznim disciplinama, ali nam je i pre kraja svih takmičenja bilo sasvim jasno da će i ovog puta pobedu odneti svi oni Simovci koji se svojim kućama budu vratili sa buketom lepih uspomena i bar jednim prijateljem više. A na Coca-Cola kupu publika je posebno uživala jer su ekipe bile sjajne i bilo je pravo zadovoljstvo gledati njihove majstorije. Uz ovako vrhunske igrače nije ni čudo što su penali odlučivali o tome ko će proći u finale. Mi smo Kolumbija. Zadnju utakmicu smo dobili na penale i prvo smo mesto su ulici. Idemo za Beograd i tamo ćemo da se družimo i nadamo se najboljem mestu u Beogradu. Viktore, kako ti se dopada naša pobjeda na penale? Bilo je izvrsno, a posebno vaše radovanje. Hvala ti, Viktore! Kolumbija, mi smo najbolji u Surdulici, idemo za Beograd! A obišli smo i Bujanovac. Kada mogu da vodim glavnu priču, mogu i loptu na ovom predivnom travnatom terenu. Evo jedan šut odavde može, a? Oh,
Ugledajte se na mene, Simovci moji. Ali pre nego što krene fudbalski turnir u Bujanovcu, okupite se drugari da pogledate kakav smo dobar turnir imali u Staroj Pazovi. Ne biste verovali. Nadam se da će vam se svideti. I evo nas u Sremu, u opštini Stara Pazova, iz koje potiču i naši poznati fudbalski asovi Kosta Tomašević, Miloš Jojić i Aleksandar Kolarov. Možete onda samo zamisliti koliko naši Simovci iz ovog dela Srbije vole fudbal, ali i koliko ga dobro igraju. U stvari, ne morate da zamišljate. Evo najboljih momenata turnira u Staroj Pazovi. Vidi se da se ovde ozbiljno treniralo proteklih meseci. Da ne znate da su na terenu naši Simovci, sigurno biste pomislili da je u toku prenos neke utakmice između Liverpoola i Barcelone ili recimo između Chelsea i Arsenala. Videli smo mnogo lepih poteza, bilo i par fantastičnih golova. Osim pobede na kraju utakmice, svi smo imali i dodatni razlog za slavlje. Pored medalja, pali su i neki ukusni, slatki zalogaj. I utisci? Ekstra, Viktore! Drago mi je da vam se dopao turnir. Želim vam sreću danas, pa da probamo i jednu tortu posle utakmice. Zašto da ne? Srećno, Veljko, živ bio! Srećno, srećno, srećno! Naša magična fudbalska lopta koja zajedno sa našim karavanom radosti i prijateljstva krstari Srbijom, dokotrljala se i skoro do samog juga naše zemlje i stigla u Bujanovac. Coca-Cola Cup je i ovde spojio talentovane sportiste koji su dokazali da su im drugarstvo i fair play važniji od pehara i medalja. Što se tiče ovog turnira, igre mladih Coca-Cola Cup u Bujanovcu na dan Vidovdana za Bujanovac i za sam fudbalski klub BSK je veoma važan događaj. Mislim da je sve proteklo u najboljem redu. Ljudi su bili fenomenalni. Organizaciju turnira je proveo fudbalski klub BSK na čelu sa predsjednikom kluba Miodragom Spasićem. Igre su zakon i vidimo se sljedeće godine. Odlično odrađen posao. Svaka čast, momci. Jedva čekam da vas vidim na državnom. Evako, ime ekipe i utisci sa terena. Pa ime, naša ekipa se zove BSK 2. Utisci sa utakmice to da smo bili favoriti od samog početka. Bilo je jasno da smo bolji. Malo je teška bila utakmica, izdržali smo do kraja i na kraju smo ih savladali na penalima. A šta ti očekuješ u Beogradu? Ja u Beogradu očekujem da i tamo budemo favoriti i da osvojimo isto. Ne planiram da idemo na penale, već da ih lagano savladamo sa nekih 3-4 gola poluvreme. To su moje utisci za Beograd. Koji su vam omiljeni fudbaleri? Neymar. Vujadin Savić. Messi. Ronaldo. Ronaldo. Lionel Messi. Moja želja je da postanete pa barem kao oni. Vidimo se na državnom. Zdravlje naših Simovaca oduvek nam je na prvom mestu, a sada o svim merama bezbednosti još više vodimo računa. Na šahu su zato maske sada obavezan modni detalj, a naši takmičari su i ovog puta dokazali da su vrlo savesni i odgovorni i prema sebi i prema drugima. Da vidimo ko je bio najuspešniji na turniru u Beogradu. Ja sam Radmanović Anja, plasirala sam se na državnom u grupi starije devojčice u šahu. Ja sam Maša Mladenović i na državnom očekujem zabavu i verovatno iste rezultate. Ja sam Andri Ilić, bio sam prvi u grupi mladi dečaci, idem na državno, očekujem na njemu da budem prvi i da se zabavim. Viktore, drago mi je da neću pakovati kofere za državno. Ali zato ako pobediš u Beogradu, morat ćeš se pakovati za Split. Upravo si, Viktore, jedva čekam državno da pobedim. Šah je zakon!